Sam ja jeo nešto danas? Ne znam. E pa, i ja se pitam. Malo čufta, a ne jedim se čufta. Ma jesi jeo. Jeo sam, a? Jes, pa smo jeli zajedno, si zaboravio. Može biti, ali ne mora da znači. Pa pravo imaš ti, što rekao onaj, ti jesi sedio, ne znam da li si jeo. Munđela. Kila. Kila, cela. A, jel miriš? Dobar. Dobro, ništa kad smišljamo da je krema. Tako je. Nutelas, što kažu. Nutelas, kremas. Nutelas. I tako, živimo, Boga mi, mučimo se. Jedina nam je spas ova i još 10 tamo što imamo. Džabe. I ova nam je spas. Eto. Ja i Lazu udaramo samo ovo. Jel to, a? Final Fantasy, to je to. Šta ćemo, šta da... Muke naše niko ne zna. I šta pušimo, vidi. Cigare Srbije. Srpske, o boga, podakle ti. Srbija. Šta kaže da znamo, dakle mi ne znam. Pa da. Aha, ko je pevao ono sve? Zaboravio sam. Paja. Paja? Pajo, pevaću ja, imati pošaljen klip. Ko još? Mančula. Mančula, čiko i tebi jedan klip. Ko je još pevao ono? I onaj mali Brankov. I tebi ću pošaljati klip. I crkamo se mislim ko najbolju pesmu izvadi. A ljudi, niko na ciganski ne peva. Jesmo cigani ili nismo? Šta je to kod nas u Buđanci? Mi smo Indijanci. A, Indijanci, onda ništa. Iz Indije ili iz Amerike oni Indijanci? Iz Indije. A, ja mislim iz Amerike. Oni... Ne, te američki su pobijeni. Tako kažu. Ostaje samo jedan posljednji Mohikanac jedan. A, ultimani Mohikanac. Da. Zadnji Mohikanac. Sad ću ja da nabijem. Ovdje ne ima pravim tatuažu. Da pišem, šta pišem? Mohikanac. Moj kanac. Moj kanac. Moj kanac ima, pišem, ba šta bude. Jel da pišem sangrija? Ha? Ne on je sangrije popiće dut. Ženske ćete načeti. Onda knjiša napiši šta ću sangrija, a? Ajde, napiši. Nek me načnu. Načnu, pa. Ima da se promučim. Znači, žrtvovat ćeš se. Kako bilo? Dobro, ali sad neko će prevesti, ali si ovo na srpskim. Pa ti sad gledaj da li ćeš ti žrtvovati za žene. Onda gasi kameru momentalno. Gasi.